Život na selu ili u gradu? Pitanje koje će iznova i iznova otvarati polemike i podsticati razna mišljenja, komentare i predrasude. Čest je slučaj da oni koji žive u urbanoj sredini žude za ruralnom i obrnuto. Meštani Stare Pazove se nisu predomišljali u odabiru između ove dve opcije, ali ipak i priznaju kakav im je život ovde. Biram grad, živim sad ovde u Stare Pazove. Kakav vam je život ovde? Dobro. Dobro. Jel imate sve što vam treba? To imam. Ošto sam u penziju i dobro je. Više selo, sigurno. Kad bi bilo koje su prednosti sela po vam? Pa prvo kad se deca, zbog dece, znači imaju dvorište, imaju zeleno. Znaš šta je pile, znaš šta je krava. Ovo danas vidi na slici. Odakle ste? Iz Makedonije sam. Pa jel živite u selu ili u gradu? U gradu. Jel volite više grad ili selo? Pa ne znam što da kažem, lepo je u gradu i u selu. Kad nas tako smeste u ovim paviljoni, pa ne znaš i koji spratnik, bez dvorišta, bez, još i kad nema i terase, onda još gore. Lepo mi je, ne mogu da kažem da mi nije lepo, ali nemam ovcu, nemam svinju, nemam kokošku, ko dete, to sam sve imala, hranim, baba mi da zadatak šta treba kad i slobodan si, ideš kud hoćeš, one livade, sve živo. Ovde sam goli asfalt. Da nemam terasu, mislim da bi poludala. Imajući u vidu prednosti sela, ministar za brigu o selu Milan Krkobabić je izjavio da će još 100 porodica koje su dobile besplatne kuće na selu moći da se usele za manje od mesec dana i dodao da postoji veliko interesovanje za taj program. Ka kojim mestima u Srbiji ljudi najviše teže, Krkobabić je rekao da je Vojvodina najtraženija jer je na tom području najbolja infrastruktura. Ono što je bitno, najbitnije za mene, to je da interesovanje ne jenjava. Povećava se, a bitnije od toga je sad imamo li novca. Novca imamo, izdvojen je i bit će ga. Država Srbija je rešena. Koliko god bude zahteva tih mladih ljudi, toliko će biti izdvojeno novca. Od kad postoji konkurs ministarstva, broj oživelih seoskih kuća se približava cifri od 3000, što je izuzetan uspeh, pogotovo kada te kuće ispunjavaju mladi parovi sa decom.